Šta je placebo efekat? Ujebem ti sušu, pičku. Šta je bilo? Šta je bilo? What the fuck je? A što to radiš? Šta se šprdate njegova? What the fuck? Aj, Juha, jesam ga čepu! Ja mislio moja žena dolazi s oklađa. Ja mislio da sam... I mutiran svaki bot. A, stream snajpaju. Stream Kaže snajpaju. neko u chatu da ovaj Cyber da je u čekaonici što igra protiv nas. Luluš pivan. Šta je bilo? Šta je bilo? Ovo je bilo smiješno, nisam se iznervirao nikako. Šta je bilo? Aj majko, nema veze. One mid. Nećemo više nikad competitive igrat. Samo... On skopa se. Guys, time! Time, push A, push something. Come bomb with me. Amire u chatu. Čekaj, vidim. U tim 1 pa nek, ovaj, kak se zove, Nedim uđe u tim 2. Igramo 10 na 5. Pa šta je ovo jebot? Šta je u 5? Ko je ušao dol? Vani mi stisne join team 2. Da. Ma ja ću vas vrijedno skremblat kasnije. Aha. Aj odmah da im koliko sam sretan. Evo ga muđa u čekaonici. Ajde, muvaj ga. Muđa. Mujda. Muđa. A nije ovo je moj. Jes, pravi. Mujđa. Mujda. Mohamed. Muđa. Daj, pardon. Munib. Nemojte mi prijatelji. A ti majke ljudi. Munir. Mufid Nemija. Ja ljudi, ako bude malo psovo, vi ćete oprostiti tam na drugoj strani. Nemam psovanja. Igrica. Da vidimo. Pa može se. Prošlo. Da imamo. Ali ja bi da sam na njihovom mjestu... Što vi samo sjedite na tom, ništa se nije uradilo. Jes, radio sam tamo. Šta si radio? Šta si radio? Uz pistu Berceft. Samo mi sjete radio. Nije ozbiljno ti kažem, ba. Jebote, ko te radi? Što nije trava pokošena po čoškoj? Pa to pita Lec. I što niste skladali, bro? Popita Alfreda, hoću ja. Kakvog Alfreda? Pošto bi kita padala. Jebote, otac te jebo, jutri je sunce bilo cijeli dan. Alfred nije bio. Ti je bio? Kak je Alfred? Kada sam ti? Klipaj ovo, Euro Drmex. Klipaj. Daj, klipajte ovo, molim vas. Šta je ovo? Nije travo po čoškom, a pokošena. Nemoguće način. Neki puše, neki kosa travo je. Brate dragi. Šta ovo bi? Jebol te kaj je svetac. A jesi vidio Senat? I Senat se ono počeo podsto da se sakrije, jebot. A nema, bro, ovo su teške riječi bile, jebot. Ovo je bilo teško. Lik se nije mutirao. Umjesto da ugasi kameru, on mutira. Umjesto da mutira, on ugasi kameru. A realno, i na mene isto žena hranja ovako kad me vidi ujutro do kameru. Moja će meni ući sad, jebat će mater.
A realno, brate, upravo je, že nemojte, vi smijete, a vama isto mačka bi sad letela i bi svi popadao, da nemojte se šprdati.